Rekli smo, poštovani gledalci, da ćemo danas razgovarati o zdravlju. Sa nama gospodin čije kompanije broje već 33, skoro 34 godine. Kompanija 35 godine, evo imamo informaciju iz prve ruke. Gospodin Slobodan Veličković, autor projekta Bioeliksir i doktorka Nevenka Đurđević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Bolje vas našli. Ovo nam je super što ste spomenuli ove brojke, sa obzirom da žene uglavnom smanjuju te brojke. Imali smo jedan primjer prekjuče, nećemo spomenuti sad koje, ali vi možete da se pohvalite time da je vaša brojka itekako velika kada je u pitanju rad kompanije Bioeliksir. Pa doćete na rođendan 8. oktobra, Bože zdravlje. Prošle godine nas niste zvali. Jesam zvao sam. Niste, Slobo Bojana, ja nismo slobo. Bile. Sve, znači, ovde upućane što se kaže sam zvao. Meni, i sad javno pozivam 8. oktobar da znaju. U koliko časova? Kako su ove žene iz publike došle sve? Žene iz publike? Sve su došle. Da. I zaista su sve dva stola puna iz publike. Stvarno. Znači, prosto, da li imali i publiku na rođendan? I publika je bila da, i oni su navijali. Ali dobro, kad smo već kod publike, znamo evo iz prve ruke da vam prilaze, da vas pitaju za vaše preparate, da su isprobali vaše kreme. I ljube vas. Je li to zato što su zadovoljni vašim preparatima, Slobo, ili iz nekih drugih razloga? Pa mi, kad su te emisije kod Čomora i kod Pe, mi delimo te kreme i onda su zadovoljni i onda prilaze ljube. Od sreće vas ljube. Pa mi ostane na košulji i onda moj drug Peđa brzo kaže idi tamo u šminkernicu da to se sanira. Ali i lepe žene, i on kaže, Slobo, kako lepe žene prilaze mlade. Zato vi imate jednu lepu obrazovanu ženu pored vas, koja je prošla detoksikaciju ovog vikenda, je li tako? I sad možemo slobodno reći da su već tu rezultati i reakcije. Je li tako? Znate kao, pa hvala vam. Nego, bilo bi čak i neukusno raditi, odnosno mi sarađujemo, a da ne znam o čemu pričam. Da pričam samo na osnovu sastava ili samo na osnovu toga što poštujem stožer. Morali ste da probate da biste znali zapravo kako se nego ja redom, dok sam zdrava, da isprobam pa i da radim na onome što se zove prevencija i što je najbitnije. Znači prevencija. Dosadna sam kao papagaj, ali moram da budem. Mislim, opet je vrlo nezahvalno pitanje. Prezadovoljna sam, naravno. Znate, to je ono, ti ga hvali svoj konja, ali nije. Ali dobro, vi iz profesionalnog ugla možete da kažete kako ste zadovoljni. Znate šta? Nekog druženja sa Slobom. Iz profesionalnog, izvolite. Divno. I samo mi nastavite. Ovo je objektivno. Objektivno. Pričamo, ja volim kad se priča istina i samo istina. Tako da ona lepše izgleda, malo je skinula kilograme, nema otoke na nogama. I negde se odmah vidi po koži i po pogledu. Tako je, jeste. Ono što bih ja volila recimo pacijenti da znaju, da ne postoji čaroban štapić i da nema šanse, oni nas umeju da pitaju da li će to da boli, da li će da bude ovako ili onako. Pa ne postoji, naravno da ne postoji, to bi bilo nekako nešto ono, do sad neviđeno. Kapi za nos, recimo, su vrlo... Ali ste neozbudni. Ja ću gledati ove divne kamere. Ne, recite kapi. Recimo, kapi za nos su vrlo neprijatnog mirisa, ukusa, uopšte kad ih sipate... Dobro, koliko često ste stavljali kapi za nos? Ili to ide, na primjer, 3 puta dnevno, ujutro, podne, uveče, ili ima neka druga dinamika? Zavisi od slučaja, ali obično se to svede na 2 puta, na jutro i na veče, i na... Ja sam po 2 kapi stavljala. Bude nezgodno, ali ništa, zaliješ čašom vode i teraš dalje. Ali, onda kada krene reakcija... Je li vam to bilo najnezgodnije od cele detoksikacije ili... Pa ne mogu da sad ja odvojim tačno otkud znam šta je od silnih preparata, da Sloba kad pakuje, on to pakuje domaćinski. Domaćinski, vi ne štelite, je li tako? Nema tu ne štelite. Sloba, čekajte malo da uozbiljimo priču. Malo smo i razgovarali prošlog utorka sa doktorkom Nevenkom. Smek znači da je to dobro, da šaljemo pozitivnu energiju ljudima. Ne, znate šta sam htjela da... Veselo, ne, nego... Kada pričamo, znate, s druge strane ima ljudi koji su vrlo ozbiljni i kojima možemo da pomogu. Jeste, zato sam ja htjela Slobu da pitam za ženu koja je bila prošlog utorka kod vas, odnosno sada utorak kod vas, koja ima tumor na mozgu i sa kojom ste vi krenuli terapiju. Interesuje me dokle je to stiglo.
Evo, jutro sam dobio informaciju da imamo jednu zaduženu devojku koja to prati, Snežanu, i mi smo mislili da će se ona slikati, da imamo sliku utorak, sredu i četvrtak, međutim, odbila je slikanje, nije htjela da se slika, što mi nismo ni insistirali više na tome, i imam informaciju da ide sve kako treba, da se čisti organizam i da ima manje bola, da je ne boli toliko. To su prvi rezultati koje smo dobili i to je posle dva dana? 48 sati. Bukvalno manje od 48 sati sad. Oni su krenuli negde oko 15 sati, znači. I mislim da će to biti dobro. Ja sam optimista veliki. Kažem, imamo jednu devojku zaduženu koja prati non stop. Biće kontrola za jedno 7 dana. I da vidimo ovo reči šta će da kažu. Nažalost, tu sliku nećemo imati, ali i reči, treba verovati reči. Ali ćete rezultate zasigurno imati. E sada, kada sam malo pre... Već kad je... Kad nema bola toliko, već je rezultat. Već je bolji, da. Malo pre kada sam doktorki rekao da vi negde pratite kožu i pogled i da su to negde najmerodavnije stvari kada je u pitanju zdravlje. Jeste negde primetili kod doktorke pre i nakon detoksikacije da si itekako promenila? Pa slikali smo. Možemo i sliku da pokažemo. Slikala je i otoke na nogama, slikala i lice, sve je slikala. Dobro, a koji je recimo period kada bi ta detoksikacija trebala da se ponovi? Kod doktorke. Kod doktorke. Ponovit ćemo je sutra opet za vikend. Ceo vikend će opet provesti po terapijom i to će biti dovoljno, ja mislim, kod nje. Ono što svih pitaju jeste da li je bolna i 1000 puta smo razgovarali o tome, ta detoksikacija organizma. Da li se desilo kod nekog pacijenta da nije bolna i da nema nekih, da kažemo, da neko nema toksina u organizmu? Da nije bilo nekih reakcija. Nikada se, verujte mi, nije desilo i mora da bude bolno. Čim nije bolno, znači da ne deluje kako treba. Nije bolno zbog terapije koja se uzima kapi, sirupa i krema. Bolno je to kad se sekret pokrene. Bolno je to kad puno tih toksina puni virusa i bakterije. Oni prave probleme. Oni stvaraju upale, bol grla, znači bolna mesta pokazuje. I sada jeste zaista pravo vreme da reagujemo pre nego što krenu virusi i bakterije, ako već i nisu krenuli. Mislim da ti ljudi koji budu radili detoksikaciju organizma, da neće imati problema i da će zimu provesti mirno i zdravo. Imunitet skoči, onda je odmah lakše sve. Imunitet, metabolizam, to je najvažnije. To je najvažnije i zbog toga mi ovde više puta nedeljno govorimo o tome, apelujemo na ljude da preventivno utiču na svoje zdravlje i kao što je doktorka negde i rekla, prevencija je najvažnija i hajde da krenemo od toga i da onu narodnu poslovicu ispoštujemo, bolje sprečiti nego lečiti. I održavanje imuniteta, već kada napravimo detoksikaciju organizma, to moramo za kraj. Sa kojim proizvodom bi eliksira održavati imunitet? Je li to milosrdni anđeo? Sirup milosrdni anđeo, znači i kapi, one su neizbežne. Kapi su uvek potrebne da se pročiste sinusi, putevi do mozga, disani putevi da budu čisti i tada organizam funkcioniše 100% kako treba. Sve drugo ne priznaje. Možemo da kažemo rješenje i u prirodi? Priroda donosi sve bolesti, a samo priroda može da ih odnese. I naš beli luk obavezno. I priroda je čudo. Treba verovati u čuda. Tako je. Hvala mnogo što ste bili danas, naši gosti. Vidimo se u utorak. Hvala na lepom raspoloženju i dobrom zdravlju. I ovako treba da se svi treba da se smeju. Zaista i smeh je zdravlje. Bar 4-5 puta iz stomaka dnevno se smeja. Produžili ste nam život, Slobo. Evo i bar za godinu dana. Minimum, Slobo, verujte. A trudit ćemo se da bude više. Da produžite i potu, mažite, ovo je vrlo ozbiljna. Prvi put sam uzela kreme. Fantastične su. Dobro, vi ste mlade, ali za žene mojih godina... Ne, baš zato što su mlade treba da... Prevencija, i tu je prevencija važna. Održavate na vreme. Da kažu da treba što manje da se smijemo zbog bora. Onda možemo da se vidimo u subotu pa ćemo da to krenemo sa tim. U subotu krećemo sa našom liposukcijom. I da se vidimo... Sa zatezanjem. Hvala, gospodine Slobo. I vam, doktorka, mnogo hvala što ste bili danas. Vidimo se ponovo utorak, ili može? A znali smo sve na rođendan 8. oktobra, da znaju. To, evo, javno ovo ste rekli. To se kaže, neko nije bio pozvan. I gledaoci zovete ili? Bo i gledaoci neka dođu. Svi neka dođu. Bioeliksir, da. Što nas je više... Bioeliksir je široko grudi. Hvala mnogo, gospodine Slobo, i vama, doktorka. Mi se družimo do 15 časova i 40 minuta. Ostanite uz Grand Magazine.